Pored brojnih poslova koji su u planu, i uređenje dvorišta je takođe planirano. Imate jako veliko dvorište, vrlo inspirativno. Šta se tu sve predviđa? Dvorište će da se radi čim se poboljšaju uslovi vremenski. Prošla je javna nabavka, Ministarstvo privrede i deo sredstava od škole u Crnokrštu će biti uložen u adaptaciju dvorišta. Šta projekat podrazumeva? Da li možemo da kažemo kratku skicu, pregled svega toga? Projekat podrazumeva sređivanje terena, adaptaciju popločavanja, znači takođe, asfaltiranje, osvetljenje, sve osim ograde. Znači, ograđivanje neće biti preko ovog projekta, ali smo konkurisali u Ministarstvu prosvete. Što znači zapravo da kada budu pare obezbeđene, da i taj deo posla ostaje, s obzirom da je, ako se ne varam, ovo jedina škola koja nema ogradu u gradu? Jeste, jeste. Nadamo se da će proći naš, to je deo projekta, uređenja školskog dvorišta, ograđivanje, nadamo se da će proći kao projekat u Ministarstvu prosvete. Kada već govorimo o projektima, moram da vas pitam i to, da li ste zadovoljni novim načinom grejanja, s obzirom da ste prešli na jedan drugačiji vid grejanja, reč je o bioenergiji, odnosno sečki pomoću koje se grejete? Jeste, novi način grejanja je stvarno dobar, nemamo više problema sa grejanjem, na našu sreću i zadovoljstvo, tako da stvarno je energetska efikasnost ovde prisutna, a i topla.